Bog nek mi oprosti. Ljudi, igramo samo u korgije, hoćemo dobiti jednu korgiju. Ali bukvalno je čaša pukla na 100k. Iste sekunde. Znači, iste sekunde. Neki znak. Da. Igramo u korgije. Korgija. Korgije. Znači, razbila se čaša u 1000 delova, da ja bukvalno ne mogu da se pomerim od kreveta. Ljudi, jel imamo korgija? Što maler? Šta kad se razbije čaša, to je maler. Nemojte, molim vas, da mi prizivate. Vidi kako sam pala na aerodromu, Đurđina. Kako si to uspela životati? Cijela sam se prosula. Jel jesi? Cijela. Jo, izvini što se smijem. A, reci mi, jer su to vidjeli svi ili samo ti? Da. Svi su vidjeli. Jao. Ljudi, jel imam korgija? Kaže Marija, od tada neće biti malera. Onda, top. Pozdrav za Manuelu. Ljudi, igramo korgije. Ajmo neki korgije, ako može. Nijednu korgija nismo dobili. Razbila sam čašu. Ja se bojim da ne zaboravim posle na čašu kad ustajem, pa da ne nagazim, valjda neću. Hvala puno. 101. Kao 101 ružica. Ko čeka, Filip? Nemamo nijednu korgija, ovo je strašno. Deo, da ne odigramo ples. Jo, Milane, molim te, nemoj da mi prizivate, te ste normalni. Kaže, nemoj da skupljaš, neko će da ti umre u komšiluku. Bože mi sačuvaj. To su budalaštine. Molim vas, ljudi, nemojte da me plašite, ja se bojim tih stvari. Haos. Lupaju blok tamo. Blok odmah. Blok. Ja, još 13 sekundi nismo dobili, nema korgije. Drugarice. Moja drugarice. Ovo je strašno. Đorđina. To je to, mislim da su nas poslali da spavamo. Da. Sreće. Izjednačene smo drugarice. Krenuo je rematch. Nije dobro. To je to. Ne ide nam korgija. Hajde. Hoćeš nešto slabije? Jel Filip igra sa Mumetom, a? Ništa, ideš dalje, a? Čekaj da vidim da li igra Filip sa Mumetom, da onda prebacim da igramo u ruže. Da, okej, ajde igrat ćemo u ruže. A ruže valjda možemo. Valjda može, valjda će biti ruža, čoveče. Ajde. Ljudi, igramo samo u ruže, da znate. Valjda tu možemo nešto da dobijemo. Bravo, drugarice, bravo. Jo, mama, hvala. Ruže je. Evo mi je Aida, hvala Aida. Odmah krenuli su u akciju. Bravo ekipo, bravo Aida. Ljudi, igramo samo u ruže. Bravo Aida, bravo Aida, Aida je legenda ozbiljna. Hvala Aida. Ja ću definitivno spavanje. Ne volim te i mrzim pare. Aida, svaka čast. Moji pišu Hvala Aida. Moji pišu da ti prenesem, kaži Alex da je prelepa. Joj, hvala puno, sad baš i nisam, ali hvala. Tapkamo i sad ću ja da se i ugasim. Posle ove idem da spavam. Hvala, izgleda ću i ja.
Stvarno. Topka. Igramo u ruže. Pošalji mi jednu ružu da se ne blamiram ovde, molim te, znači. Ljudi, hvala, Ida. Igramo u ruže isključivo. Ili imamo ruže? Ili su svi otišli da spavaju? Otišli su, Bogana. Nema ni ružica. Kod mene ja sam... To je Aida, nije Ida. Evo, Topka je krenula s ružicom. Topka me izvlači iz, da ne kažem. Ma znaš ti dobro put do moga pakla i ne štedi me. Hvala, Topka. Bravo. Preživat ću kad mi se leđa govore, dok misle da totalno sam luda. Kako su prošle sad lepe devojke. Znaš kako su sređene, Đurđina? Da? Tamo su opasne. Hvala puno, hvala puno, Viking, hvala. Au, lete ovi univerzumi, šta je bre ovo? Nikad nisam dobila univerzum. Ja jesam, ja mislim jedno 3-4 puta. I kako je? Pa ono, priskoči ti preko cijelog ekrana, onako, bam. Ja mislim na 3 puta da sam dobila. To, pohana riba, hvala pohana riba. Hvala. Lijepo je, jeste Topka, lijepo je. Hvala pohana riba. To. User, pošto si lažni profil, evo da ti odgovorim. Ja sam napravila TikTok pre godinu dana, nisam snimala ove mečeve jer nisam znala kako to funkcioniše. Hvala pohana riba, zapratite bi svi pohanu ribu. Tek sam nakon izlaska iz zadruge, znači da li je bio avgust ili kraj jula, ja nemam pojma, krenula da snimam ove mečeve i već sam za, eto ne znam koliko je prošlo, 23. level. Ljudi su ovde po godinu dana, 2 godine, 3 godine, pa su neki, ne znam, ozbiljniji level, a ja mislim da sam za vrlo kratko vreme i tekako giftala ljudima. Ja ne znam. Pohana riba, hvala. 20. Ja onako volim isto da uđem, one ljudi koji dođu kod mene, moja podrška i onda javim kod njih tamo, ali kad treba da se ubacimo, snajpujemo i to. Hvala Topka! Jao. Ko je vrši? To se nisam zaludala ovim TikTokom ko neki. Bravo, hvala ti Topka. Sanje, pohana riba, dosta. Igraćemo sutra, samo, ja sad izađem samo s ja i mojim ljudima da im se zahvalim, pa igramo sutra. Respekt za sve tvoje ljude, pozdrav. Tvoje takođe, pozdrav, ćao.